nego svaka crkva je punoća Duha Svetoga, a svaka crkva u kojoj se služi liturgija, tu je prisutan i sam Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Dakle, to je veoma bitno naglasiti zato što u svakoj crkvi možete da primite Duha Svetoga i to. Uopšte neću komentarisati problematiku da ti kao svešteno lice koje priča o biblijskom Bogu, uopšte ne poznaješ Božju reč, odnosno Bibliju. Znači, u Bibliji ti jasno piše da Bog ne stanuje u rukotvorenim hramovima. Znači, Bog nije u zgradama, nije fizički ograničen. Imaš u evanđeljima koje bi ti trebalo znati, barem pročitati, kada ona žena kod bunara sreće Isusa, Isus ju kaže da će se Bogu služiti ne na onom brdu, ne na ovom, nego u duhu i u istini. Znači, Bog se služi u duhu i u istini. Ali ti kao neko ko nema Svetog Duha, to ne možeš da razumeš. Ti ne možeš da razumeš duhovne stvari zato što si telesan. Jako je opasno to što radiš, što izlaziš i što pričaš, zato što skupljaš sebi platu gneva od Boga. Ali ja bih te pitala samo jedno. Znači, da sklonimo sve ovo šta ja mislim, šta ti misliš. Postavila bi ti jedno logično pitanje. Sad da dekne jedan dobar zemljotres i da sruši taj tvoj hram i da poubija te tvoje ljude koji su tu pa imaju tu liturgiju, gde će biti Bog? Znači, vi ste uslovili Boga na mesto i vi sebi dajete za pravo da kažete da ste vi, kad odradite neki ritual, spustili Božje prisustvo. Treba da te bude sramota. I treba dobro, dobro da razmisliš šta govoriš za Boga. Jer je jako, jako je opasno to što radiš.